teenager. Rekao, imam celu braću. I on uzeo, aj daj da vidim, kaže, ne znam sedi. On malo da svima i plaću. Šta znam, a onda dođe mi kaže, što si ovo, ne rekao, znam. Šta bre znaš? Ovo za mene? Razneži si, samo malo. Ajde, meni. Sad ćemo čekati. Sad će Marko da nam smota. Marko ti uzeo tvoju. Zašto si mi uzeo, idiote? Što se smeješ, kljunaš? Znaš kakav game sam odigrao, ću snimim da bacim na YouTube, da pošaljem Pitate nešto što A dobro bre, viš da nisam zapalio. Samo da je držimo s tim. Pošaljem, možda osvojim neku nagradu. Ajde, ubim meni jelenici. Možda osvojim neku nagradu. A, sigurno. Pa ima fora. Gdje su čokolade? Ima fora. Daj čokoladu. Ima fora. Pošalješ im neki bruka game. Bruka game im pošalješ i ako im se svidi klip, daju ti neku nagradu. Šta, luš? Ne nego gold ili ti daju premium tank. Oje, mislite sreće koliko ljudi. Pa izvini, odigrao sam sa najslabijim tankom, sa jačim tarom, od njih 15 ja sam ubio se. Samo malo niže levo i desno. Od njih 15 ja sam se izviđačem ubio, od njih 7. Prenederi se i ti, a ti utišaj taj televizor. Zato što me pita nešto i onda kao da ne sluša. Bože, koliko ste mi... Ne, nego si ti neartikulisan. Nego me pitaš nešto i kao, znaš, kao... Slušam te. Idioči ljudi koji se... Sudeći po broju automobila, odnosno tačnije automobila nema iza tebe uopšte. Šta kažeš, da li će sutra za većinu biti radni ili neradni dan? Je dosta? Znaš malo tu Ti taj ovi srednji automobili nisu baš najbolje merilo, ali ako govorimo o broju... Zašto si luda, zašto si luda? Ne spavaš? Ko kikicu, tako. Piti ga čim dođe. Čim dođe kikica. Šta kao nije biti, ti si ljubav. Kaži, izvoli se, ko ne tako. Njegova cigara kao nije krivo uvijena. Pre neki dan se smeo na moju, kaže vidi bananu. Prava je, što izvini, šta tu nije pravo? Šta si mene zezio? Ovdje nije pravo. Dobro, bre. Na motoricu ovako je isto cigara kokovanica. Potko ne može tako. Malo je bila, samo malo. I na ovome pravu ona slavija kifu. Ja kažem, ako budeš bezobrazan sledeći put ćeš perecu. Tako da će vjerovatno prodati Ja dosta sad. Evo ovako, šta sam htjela da te pitam? Neko udarac pitanje. Manjo, je postoji šper ploča da se kupi na meru, na veću dimenziju? Imaš u onoj crvenoj jabuci, bude kod nas u ulici, ali skupo to da znaš. Kako će to dobivati tržišna vrednost vozila? Bežali mladi sa nekih društvenih mreža zato što i tamo čekaju stariji članovi familije. Gosti hronike glumac Marko Živinić i trubač Dejan Petrović. Ništa, ću morati da ih zovem. Zašto? Da ih pitam kad crvenu jabuku. Pa znaš da je stolar bio skup. Podneva Magla Sečeradnička i u centru Beograda ništa nije videla, na teritoriji Hoću da uzmem šper ploču, dimenzija, ne znam. 85 sa 100 mi treba šper i treba mi MDF ploča 75 sa
pritisak, ciklon i kad nema vetra, onda se napravi takozvana Ne, MDF je za 100. tako da je, na primjer, Pošto najhladnije ću u šper šest taj do veći da 12 stavim na ovdje stup koji sad imam, a taj MDF ću da stavim sa strane, ću samo šper da ušrafim na 3 mesta na to, pošto će već da stoji na stolu, nego čisto da ima oslonac da... Ploča ne može da se ušrafljuje, samo se Pa dobro, da je ali šper ploča ti je lagano, ona ne može težinu. Pa neće ona da nosi, sto će da nosi, nego će ona da bude na stolu. nemanja vetra, A bit će samo duže od stola za tih 20 cm. Zašto? Na čemu će ti stajati šta? magla samo malo pospešuje da to Ništa, verovatno miš. Sutra će u gradu duvati jugozapadni vetar i vazduh će biti mnogo čistiji. Oni koji su se danas zadesili na košutnjaku uživali su i u suncu i na čistom vazduhu. Sredinom dana u nižim delovima Beograda bilo je Znači hladnije što da 5 bude do stabilno. 7 Meni treba, znači samo taj jedan MDF ili kako već, da ovako po ivici stavim, da zakucam. Da mi taj MDF stoji ovako uspravno, da mi bude samo oslonac za tu ivicu. Da, ali ne može samo tako, moraš da imaš i bočno nešto što će Mama, biti vezano za sto. juče u 17 sati. Dole makar jedna išla. A sad kasnije -2. Naša Marka Žarić je u Šta gradu. će da ti radi? Kakva je trenutna situacija? ne može da radi kad ću da ga uglavim između ormana i zida. Nema gde da radi. Mi se Ti trenutno hoćeš da nalazimo kućiš na da 25. maju Ne, i do kućiš da će da 40 ide na minuta, stup, dok je to a potpuno ovo će dan. samo da im bude Danas se može produžetak, da videti imam za sve do miša i jedina. za To tastaturu. nam jako govori da magle u glavnom gradu više nema, samo slabe sumaglice. Prema posljednjim podacima radarske službe, Nego ću da vidim i jednu i drugu za cenu, u krajnjem slučaju ja mogu da uzmem i ploču daljine 1 centimetar, razumeš, i samo da je stavim na sto i manja ćao, od bit će. 200 metara. Jedan let za Beč jutro bio otkazan sa aerodroma Nikola Tesla, pojedini letovi su i kasnili zbog magle. Sutra nas u Beogradu očekuje vreme slično današnjem, biće magle ponovo u jutarnjim satima, najviše na periferiji grada, Surčin, Batajnica sutra ponovo pod maglom, ali i centar grada. Slađana? Hvala ti Darka i još se vidimo do kraja emisije. Da. A u Srbiji bi uskoro mogli da budu promenjeni kriterijumi za upoređivanje poreza na automobile. Gost programske hronike večeras je Milan Božović, profesor saobraćajnog fakulteta za projekte dobrodošli. Dakle, kao rešenje se pominje kao jedno od mogućih rešenja oporezivanje vozila prema vrednosti. Kako bi to izgledalo u praksi? U praksi bi izgledalo tako što se utvrdi realna vrednost vozila, pošto mi sada imamo različite modele, tu su modele koji se utvrđuje vrednost vozila na osnovu kataloga. I Marko, po toj jer igraš? Snimam trenutno, što sam odigrao. razliku između vrednosti automobila i toga da li se na njih plaća porez na oporezivanje. Na primjer, automobil koji je star 16 godina, automobil CSS Pass, i koji je na tržištu realizuje 5.000 € jeste luks i na njega se plaća porez. A na primjer, automobil koji je nov i košta 55.000 € i ima manje od 2.000 kubika, on nije luks. Ali košta 55.000. Ako košta 55.000 € i na njega se plaća luks. Dakle, u tom smislu mislim da bi bilo poštenije da se u zavisnosti od vrednosti vozila naplaćuje porez. Ja mislim tako da bi se u praksi moglo dogoditi da recimo neko ko vozi automobil veće kubikaža, ali je stariji, plaća manji porez od nekoga ko vozi noviji automobil